se pomerite, znate. Ej, snimaj! Jovana, ne znaš? Ko sad ti stoji? Da. Dobro ovako, znači samo ovako dok se ne ugasi, jel' da? Ili mora još nešto? Još! Još, a? A? Može, a? Krevi. I jedan mali aplauz da me okrabi. Veoma mi je teško. Mislim da je... Čekaj, naš sukar. Mislim da je ovo... Nije sigurno četvorka. Mislim da je kod tebe u džepu. Ima džepu? Nema džepu. Šalim se. Ne, kod mene u džepu. Gledaj, gledaj. Evo je. Je li ta? Ne. Onda je ova druga u džepu, da nije možda ova. Ne. Onda je možda ova. Ne. A znam zašto, što previše imam. Previše kartu u džepu, ceo špil, sve su kartu koje ovdje. A to je tvoja karta. Ajde, dobro.